E, možeš li da se pomeriš? E, novina koji što održe mikrofon, stane to ovo. Ne, mi ćemo da, ne, zbog, ti ćeš se snimati kako se snimaš, ti ćeš se snimati kako odavljaju. Ali samo mikrofon, a ti budi okrutovan. Ja ću da skratimo, kako god te pita, ti gledaj ovom pravcu u obrežu. Koji tebi odgovara? Ja ću pokušati, ali sam toliko inteligentna. Mi se tu i tamo kako se Kaća, prelepa si, stvarno moram da ti kažem. Hvala najviše, hvala puno na komplimentima. Ovo mi je skočila kumija, kako izgledaš i to. Ja mislim da ljudi nisu malo navikli u ovakvim kombinacijama, da ovako izgledam, ali volim da eksperimentišem i vidim da mi je ovo lepo svoje. Gde je jača polovina? Jača polovina nije sam dano večera, zato što ima utakmicu i nije u Beogradu, doći će jako kasno, tako da ga ne malo tretiramo, dolazi u ponoć ovde. Ovaj, dosta je zbog toga, ali sve čestitke Čengi i žao mi što nije se nama večera za poslovima. Ko čuva detente? Sa bebicom je naša dadilja divna i ona to dosta vremena provodi sa njom kada mi nismo tu i kada putujemo negdje na vikend. To je kada ja radi vikendima, kad je ono karantinu, ona je sa, uglavnom je dadilja sa bebicom. Je bilo teško da se odlučiš za dadilju? Znaš kako jeste, to je osoba koja treba da pomeri svoje dete, koja treba da bude da nekom damo sigurne ruke. Ja imam tu našu predivnu dadilju koji je inače medicinski radnik, koja radi po Halo Baby i bio tamo za Fibarone, tako da definitivna osoba koja sve zna teta i mislim da je odvijek pomoći, baš mi drago što smo uspjeli, da naravno da bi... Primećujem da je kraća ista tata. Naravno, naravno. Da. Ja sam i morala, bolj kad sam bila trudna da Katja ima plave oči na njega i ima, malo se menja plavo zeleno, nema veze, kako bolje da nisu brown kao moje. A karakter? Karakter je malo mešano, ali mislim da mi drugarice kažu da je uglavnom tako kao ja. Znači kad nešto ne dobije, to je bacakanje po stanu, to je bilo ne, ako ne može da sklopi, pošto sklapa kontice, to boli, pobacuje neke kugove ili nešto, ako to ne uspavno, to pobaci iz nevira se, želi se da bude savršeno, kako ono to zamisli. Tako da uglavnom to nekada je povukano. Jel vas možete da ustaviš, ja se posvetim tebici? A iskreno da, napravila sam dobru organizaciju, ja sam svaki da sa detetom, osim i kada imam kod nastupe, a imam ih uglavnom, neko svoj trenutak slobodan da ne provedem sa njom, naravno s to je na nedeljno da se vidim sa drugaricama, pa povedim imu sa nama, trening. Pa ušetim. Trening uglavnom svaki dan, ali ujutru kad je on u vrtiću i onda tu mogu da sve iskombinujem, pa kad se vrati iz vrtića, e onda ja sa njom posjetim se slobodan. Koliko je teško uopšte naći dadilju danas, obzirom da neke koleginice ne mogu da je nađu po 6 mjeseci. Znam, znam, i Jelena Kosto je znala moju dadilju da pita, ona slobodna i da je preporučio nekog, ali moja dadilja nije slobodna, neće biti. Ne može. Ne može. Evo je šalica, naravno. Ali ovaj, preporučila, mislim, Jelena Kosto da je ona prezadovna jako teško. A je stvar koju ostavaš svoje dete nepoznatoj osobi, dok se ne upoznaš i sve dok ne vidiš kako neko. Ali, hvala Bogu, eto ja stvarno malo pre je kuma Sonja komentarisala da izgledaš kao milion dolara. Petar bilio. Milion. Šta, neka je milion. Ja sam smanjio. Ne mora smanjio šta, nije milion bilo. Ja bih rekla kad to kad će ne izgleda kao od milion. Ja nisam kompetentan više da to govorim. Što govorim svakom. I mene samo hvališ i hvala ti na tome. Kaća, ja moram da te pitam, ja stiče se utisak da tvoj suprug i ne voli baš toliko kamere, ne voli da se snima. On nikada to nije ni krio, iskreno. Nije iz ovog sveta i nije da mu smijete, on naravno ispuštio vaš svaki put i kad sam se ja porodila, on je stavio ispred vas 200 i davao izjavu, iako nije hteo, ali ja sam rekla, naravno ćeš ispuštavati, stvarno je ispuštao sve kako treba kad smo izašli iz porodilišta, tako da ovo je moj deo posla, njegov deo posla nije ovo, tako da ja se ne bunim i kako njemu povara, tako će biti naravno. Nikoga neću siliti, bilo što i tako. Kaća, ja moram da te pitam, često se naši muzičari uzimaju muziku od Grka, zatim sad album je preuzima Primat, šta ti misliš o tome, da li se poštuje autorska prava i kako je u tom slučaju? Ne znam, verujem da imam dosta problema, ali ja nemam ništa protiv toga da mi se svidi neka grčka ili kukarska vezina, bilo šta da ja pozovem tog kompozitora i da mu platim, ako naravno želi da mu platim prava i da ja otpevam naravno na srpskom jeziku.
Ja nemam ništa protiv toga, stvarno imam mnogo, mnogo dobrih pesama, ja volim da slušam rečnu muziku, tako da, daj Bože da meni se navesti jednom da čujem neku pesmu koju bi se ja poprašao njoj, da mogu da snimim i da bude moja. Grčka ili neka druga obrada? Mislim da ti kažem, presna za Grčku, ali ne bežim od vlasti. A Albanija, sada što preuzima primat, da li si čula za to? Ne. I kada bi ti ponudili tu... A, pošto da ne, naravno, objavljaju se pesma svidi, nego što nije bitno odakle potiče pesma, bitno je da je hit ide dobro pesma. A si izmitala do vizi kako ti se dopada predstavak? Iskreno, nismo bili u Beogradu i nešto su kasnije stigli, nisam baš ispravljena, naravno, po kvartalima, jesam. Šta znam, uglavnom se šalju ljudi koji nemaju veze sa Grandom i nas ne bi ni pozvali, niti bi dopustili video da predstavljamo Srbiju, ali ja ću ga podržati, naravno da podržam Srbiju i uvijek ću podržati Srbiju, svako godinu. Što se ti ne bi išla nikad recimo na izbor za pesmu? Bi otišla, ali misliš da bi prošla. Što ne bi? Pa mislim da ne bi. Ja mislim da Narodnjaci ne bi prošli. A šta je to što se promoviš? Pa, ne znam kako da ti to objasnim. Velika razlika između pop izvođača i folk izvođača. Uvijek su mi folk izvođači bili ispod tih pop izvođača. Tako da ne znam, mislim njihova je stvar, ali ako mi se desi nekada da imam pesmu, ja ću se prijaviti pa ću vam ukazati ono što pričam. Pa ja ti želim da se prijaviš, iskreno. Apsolutno. Hvala ti puno. Hvala ti puno, divne se izvini. Ništa, ljudi, ja sam od 4 putovala, ja sam bila pet imala šminku. Od 4 sam imala šminku, bila 6, to je bio haos. Ono dok sam došla do ovde i ne sam ti imala. Što danas ne sam? Danas je potovala.